Koga što ide sa prcijom? Hajde, Ero! Hajde, Ero! Hajde, Ero! Ništa. Poanjuš je da ga rate. Hajde, Ero! Najveći u svijetu korijenari brca. Zoki! Oj, Ferane! Konova, čiji su konova? Koji je ovo Roki? Ovo, prcele, ovi desni. 150 km. Jeste napali, ja najviše znam u golovi. Ne valja ni golu, niti da ne valja nijedan put. Samo je Dida gori od golu 50 puta. Ja se gleda goluba juče, zato se išao vamo. Prvo se išao vidjeti zgominu. Ja stanem on. Nije to bitno što je on uvijek taki bija i kad je došao u mene i sve njemu je bitno samo da ima zadnji fali, ali ima zadnje noge, u tebe nije ima. Ima, noge su mu zdrave. Zato njega nakon mogu su boli izbacivali, jer nema i ima zadnje noge. Nema, noge su mu sad zdrave, šta je. Ali isto je stajao. Berana, nije, ma nema šanse. Stati, on nakon pravi Berana i onda ga oni napad. Da, voda i najjače. Teško će njega biti obozditi u krilu, ti, samo se njemu fali 50 kilo. Evo dobio sam na odlazu suca, kaže da lagano... Nagare, dobar je, nije ono da me sa oduševi, ali... I jedan i drugi obostrano. A to nije mi lovu, jer... Nisi imaš te vidi. Nema ovdje borbi. Brcela! Ja još ti ja dobro biti. Ja mu ja rekao da ne valja ništa, on me napal. Ova glava ne valja ništa. Neće onaj, bježi. Neće. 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 Neće.